prvi put koristim subvencije na temi turizma, tako da sam prezadovoljan i zahvaljujem se lokalnoj samoupravi što je došao do razumevanja da ima potrebe za razvoj turizma. Naša Temska je prelepa i mislim da je budućnost njena razvoj turizma, zato sam upravo i celu priču opremio za smeštaj gosti. Biće 4 plus 3 domove godine, završimo, bit će ukupno 7.